Christmas sassy. It was my epic bad squad. Dobrodošli u moj novi video. Sećate samo gumu da pre nedelju dve dana. Opomoć! Opomoć! Nasilje! Nasilje! Nasilje, džubrele, patetika. Nemo da, ne, to ne smemo da se vidi. Biću jedan smršaj. Dobrodošli u moj novi video. Da li se vidim dobro, I don't know. Moj god, koliko mi izgleda glava. I eto. But. U kući sam, kao što možete da vidite. Family friendly. I evo da vam pokažem šta sve imam u ovoj kući. By the way. Nije baš onakva, kako ste vi možda očekivani, zato što je ovo kuća od moje babe. Pa šta misli kako će da izgleda? Vidite li tako, ovaj televizor iz doba Jure. Oh my god, Don Rossi. Ne reklamiramo, izvinite, iako je propala ta kompanija, iako još uvek, nemojte da me sponzorišati. Nije, nisam, nisam ništa. Ovo je televizor, ovo je telefon iz doba Jure. Da dođemo ovde. To je moja sestra The Carrot. Jeste ga šunga nepa, možete da vidite po kosi. Ovo je jako cool stvar. Ovde imaju neke stvari, ne želim da pokazujem slike, ali to je tu. Ovde su... Ovde je Flati. I ovde sam, moja malenkost. I evo, kao i uvek. Uživajte, I'm out.